informativnog programa koji će biti na najviše mogućem nivou high professional, radimo i nešto drugačije, nešto što nikad drugi niko nije uradio, a to je Keeping Up with JJ. Znači, gde ćemo prikazivati, naravno na nivou, u svakom smislu, taj jedan život u Americi običnog čoveka. Kako izgleda, kako se znalazi. Znači, to i za novinare da znate. Znači, pored projekta Live from America with JJ, znači uživo iz Amerike sa Jovanom Jeremić. Klasične, striktne informative gde ja u Vašingtonu imam intervjue sa najvišim mogućim zvaničnicima svetske politike, gde tu nema mogućnosti da ja budem moro, šala, šar, ne, to isključujemo, tu moram da budem potpuno strict, jedan high professional. Pored toga, dakle, gde moram da budem visoki standard i CNN i svega, radimo Keeping Up with JJ, tako da ja radim dva projekta. Znači, radim i za Željka, radim i za Milica Mitrović. Keeping Up with JJ jeste život u Americi. Laganija forma. To je ono što meni ide po prirodi. Da samo potrebno da mi se ukale kamere i to ide samo od sebe. Nema da ja to potrebno da glumim, preglumim. To je moj život. Ja sam i privatnom životu zanimljiva, obilazeći. Znači, sve ono faktički od doručka preko posete nekih mesta u New Yorku, u Washingtonu, znamenitosti. Znači, vi ćete kroz Keeping Up upoznavati Ameriku. I to će zaista biti na visokom nivou. Znači, neće, to nije reality kao reality, nego je jedan, zapravo, lična priča moja u Americi. Ajde tako. Na neki način, Jovana Jeremić kao turistički vodič ili blogerka, influencerka? Blogerka, influencerka i Jovana Jeremić high professional. Jer znaš zašto, i tu mora da se vodi računa, jer ovi duše brižnici, pošto kad sam ja najavila šta mi planiramo da radimo, imali smo puno onih, da kažem, klečki u točkove i to je potpuno normalno, jer ja nisam želela da krijem, pošto oni se kriju šta hoće da rade, ja ne krijem, ja sam otvorena, rekla, ja uvijek idem otvorena u životu i takav mi karakter. Moramo voditi računa da i kada radimo taj Keeping Up da bude u svakom smislu na nivou da naši neprijatelji da bi smo potrebili nas. Tako da, što bih ja rekla, moj cijel život je pod pojedne žici, ali jedno bez drugog ne može. Da sam samo otišla da radim ono što ne bi ja bila srećna, jer ovaj Keeping Up je isto deo mene. Ja ne želim da moj šar, pošto u Srbiji, kad je šarmantan, ženstven i drugačiji, oni to smatraju da se služu handicapom, većina onih dušebrižnika i lažu u našoj zemlji, a ja smatram i Amerika smatra da kad imaš jedan šar, se to zove ja imam talent i da se to zove karizma. I ja želim da i to prikažemo, na moj način. A koje ti je Jovana draža? Jedan bez druge ne mogu. Da nema one ozbiljne Jovane, ova, da kažem, šarmantna bi bila preterano lagana, da nema ove šarma, ova je striktna Jovana koja je inače ozbiljna kao crna zemlja, Dragan, to zato da sam ja privatno, baš sam mnogo sam ozbiljna, mnogo sam povučena, uopšte privatno nisam nametljiva, niti bilo šta, onda to ne bi bilo interesantno. Znači, zapravo Jovana cijela, to ti Koping televizije, Željko plus Milica, jedna Koping, tako isto i ja. Ona šarmantna Jovana i strikt, ozbiljna, profesionalna Jovana čini Jovana. Šta Jovana Jeremić i jedna i druga nosi? Šta si podala? Šta je pasoš? Molim te, odmah. Evo, to će Dragana kaže, hoće da otiš. Gde je pasoš? Pa da, sjema, pa ćemo da gledati. Dobro smo. Ja sam glavni zadužen za kao nosač kofi. Dobro, pasoš je poneli? Naravno. Zvoljeno, više puta. Šta ti je poneto u koferu što si rekao padilo? To da vas ne vraćaju? Ne, mislim da sam više ja puno stvari ovog puta. Nije valjda. On je poneo više stvari nego ja. On ti ono će se licitati, kad se ređi, razumeš. Pa možda i ostane. Oho, znači imamo i te situacije i opcije. Vidi, sve je moguće, ništa nije nemoguće. Mislim da će Jovana biti malo više strikt prema Dragana. Onda da bi se Dragan vratio za Srbiju. Da ti kažem, to kad denzuješ i kad stežeš, nije to to. Ja sam neko vrlo poštoje sebe i znam koliko vredim, i znam koliko Dragan vredi, znam kakav je Dragan i znam njegove osobine. Ja sam ga birala. Birala sam ga zato što imate jedan kodek sa džentlmenom. Nije džentlmen onaj koji izvuče i dodaje stolicu, to se podrazumeva, to su prijatelji. U stvari, džentlmen je onaj muškarac koji je zapravo van serijski, ja volim da kažem nesvakidašnji. Nadprosječan džentlmen je jednako nadprosječan muškarac koji sve što tka na zemlji, on se vezuje za nebo. Znači mora da ima tu jednu duhovnu dimenziju koju ja tražim, jer ja volim ljude koji imaju tu jednu dubinu i tako ljude biram i s kojima sarađujem i ti to jako dobro znaš. Ne volim loše ljude, ne volim lošu energiju, volim čisto srce, ne volim to, znaš, miš često sanja o lavu, on sanja pres,
isto, ali on Niš šuška buška i Niš tako živi. Okolo na okolo. Niš ne može da bude lav, ne može onda ima ni slavu, ni presto, jer nije lav. Niš, to su ti ovi, znaš, što kriju, šta će da radi u Americi. Moraju malo da pa sakriju, pa iznenađenje. Mislim, hello, džabe krijete, stiže lavica, ja sam se čekala. Sve ovo sa strane, pustite. Vidjet ćete šta će da se desi kada mi dođemo. Jovana, dakle, toalet, kako će izgledati tvoj styling? Što za emisije, što za... Sve ću reći. Konkretno za moj styling celokupni, za politički deo, biće zadužena Elizabeta Franči, to nije reklama, ona je Coco Chanel 21. veka, znači Italijanka me oblači. Sa njom sam uspostavila fenomenalnu saradnju, jer mene inače podržavaju samo moćne i srpske žene. Mene prosječe žene ne mogu baš u potpunosti da razumeju, ali moćne me fantastično razumeju, uvijek su mi bila najveća podrška. Ona me oblači, tako da što se tiče mog stylinga, to će biti jedna potpuno profesionalna Jovana Jeremić. Ja mislim da ću se iz ove Amerike vratiti u tom kontekstu s jednim briefingom koji nisam imala do sada, s jednim novim iskustvom koji me tamo čeka, tamo će sa mnom kad dođem u Washington. Radit će ljudi zaista koji znaju šta je standardi, koji će me negdje usmeriti u tom kontekstu da nešto što možda nisam znala, a ja ceo život učim, ja sam đak, već sad sam ponela ranac, ja bez ranca ne idem nigdje, da me usmere i ja mislim da će posle Amerike, moja karijera se deli do ovog momenta i posle Amerika, posle ovog momenta, znači do Amerike i posle Amerike, ja očekujem zaista prevashodno da ostvarim ono što sam zamislila, sam odlazak tamo već je uspjeh. Ali ono što smo pripremili, ako bude bolo od onoga što smo pripremili, bit će istorijski moment i zaista mi, koliko god vama sad možda delovalo u ovom momentu, ovo smiješno. I sad ljudi ja, obiti, ovako, onako, sad će različiti komentari da budu. Mi se ovim odlaskom opisujemo u istoriju, bukvalno srpskog novinarstva i ovo što ćemo ja uraditi u Americi. Način kako ću to uraditi, sa oba ove, da kažem, projekta, jeste nešto što će se deceniju, dvije, tri, izučavati na Fakultetu političkih nauka smeru novinarstvo, jer ljudima ovo deluje jednostavno kada gledaju iz svojih toplih domova sa belih posteljina ili šarenih, zavisno ko šta ima, ja volim tigrasu. Ali kada dođete na teren i kada shvatite da ste vi glavni igrač, a da niste zviždač sa terena, onda shvatite koliko je da ovo ozbiljan zadatak koji nas čeka. Ali ja ću se truditi da i moje kolege imaju materijala da pišu, jer ako nema Jovane Jeremić, nemate više o kome da pišete, ljudi moji, nema više zezda, svi su pomrli, još nekoliko nas je ostalo koji ovako da kažem, držimo moral u svakom smislu. A da ćemo te gledati, dakle, koji su to termini za ove, da kažem, light forme, a koji je termin za Jovanu informativnu termini? Što se tiče informativnog momenta, 1, 3, 7, tako pamtite, znači vesti 1, vesti 3 i moja informativna emisija od 7 sati, uživo iz Amerike sa Jovanom Jeremić, znači gde će biti ekskluzivni intervju sa visokim zvaničnicima, znači 1, 3, 7, plus mogućnost svakog vanrednog uključenja, ne da može desi se neka vanredna situacija u Americi, uvijek je moguće da se prekine program, kada postoji razlog, valja da se taj program prekine, znači nećemo ga prekineti ako ne postoji, valja razlog. Što se tiče keeping up-a, za to je zadužena Milica Mitrović, moje je samo da snimam kako ona odluči, kako će biti, ako ona odluči da ide ići, ako odluči da ne ide, neće ići. Moje je samo da štancam materijal i ne šaljem, ona je tu glavna i odgovorna, ja sam investiram uopšte kad evo. Dakle, vi ćeš 24/7 u Americi. Ja ću snimati non stop, evo da odborimo malo Nemanju, da može čovjek da odbori, jer on će većinu stvari, mi imamo jednu kameru u New Yorku, u Washingtonu je posle cijela svita, ali treba preživjeti New York i ovaj New York je, da kažem, priprema. Odlazim tamo nepoznata, ja sam to želala. Zimu sam se zapitala kada sam poljubila čerku, ona je ostala, zapitala sam se da li meni sve ovo trebalo, jer nikome na Pinku ne bi dirao narednih 20 godina, mogla bih u toplom studiju da radim, da ušivam, da glumim veliku voditeljku, kao to već što većina onih sa manjim rejtingom mene radi. Ali ja sam shvatila da sam ja takva, da ja ne mogu da budem u granicama normale, da sam, da volim da izlazim iz, da pomeram zonu komfora i da izlazim iz zone komfora, jer samo tako čovjek može da napreduje. Ne možeš da napreduješ ako si stalno u zoni komfora. Zona komfora je u redu, ali sad je došao moment, sad je taj moment, da bismo 2026. napravili još jednu ogromnu revoluciju. Znači, ovo je ulaz, ovo je zapravo mali prolaz za 2026. Zašto 2026? Pa, kako to bude?
26. kao što sam predvidela i ove stvari do sada. Važno je samo da se mi sačuvamo i da ako budemo u blizini Donalda Trumpa, da čuvamo glavu. Dakle, Donalda Trumpa, njega favorizuješ ili? I Melaniju, ja na prvo mesto stavljam, molim te. Znaš kako se ovo sve kraje? Zato što prvo osuš kraje. Se tako radi dobre žene. I to samo ove budžetne verzije žena koje su onako prostodušne, a vrlo pokvarene, zabadaju nož u leđa drugoj ženi, moćne žene, uspešne žene, ne zabadaju nož u leđa, već pružaju ruku, znači osam se kralj drugo kraljice. Ja bih jako volila da upoznam Melaniju, prvo bih kod nje imala puno toga da nauči za početak kako se da izgleda, jer ove ovdje kod nas mnogi hoće da imitiraju, ali to slabo polazi za rukom, oni ne svetuju ni Melanije, Melanije što nose Dolce & Gabbana. Dolce & Gabbana svako može da kupi, Melanije, Melanije što je ona Melanija. Znači, to što ona ima svako može da ima, to što ona jeste, niko drugi ne može da bude. E zato je Melanije, Melanije. Unikat. Unikat. Tako da bih mogla svašta od nje da naučim, ona je Balkanka, znači naše gore list. I u našim žilama teče iskra. Veliki ste zajednički tema oko kola. Kako da ne, svašta bih ja to imala pitam, jer ona je jedna jako modna žena koja je tako što imala nevno, da kažem, kampanji. Nije bilo petora, ali tu je sasvim dobro da se vladima. Mislim da je naučila lekciju 2016. kada je bilo previše, kada su bukvalno gledali šta jede, pije, to onda prelazi u rijaliti, to ne treba da radi prva dama, znači to su te neke nijanse, pa ja vam tome pričam mediji, jedno jednostavno, ali mali broj ljudi su maheri za medije, ja spadam u jedno od tih. Ja nisam voditelj, ja sam žena televizije, ja televiziju volim najviše na svijetu, prema tome, znači moraš da imaš meru u svemu, znači sve mora da bude sa stilom, opet da bude spektakularno, ali da bude nivo. Znači, to je moja životna parola, ja volim nivo. Ja sve u životu volim da radim sa stilom. I? Šta ti kažeš za finiš izbora, odnosno ko pobeđuje, kažu pitanje, od milion dolara? Ja ne smem da se izjašnjavam na čije sam strani, prosto bi to bilo neprofesionalno sa moje strane, jer morate razumjeti sve ovo što mi pričamo, neko gleda. Gledaju u Americi, nemoj da mislite da ne gledaju, te kako gledaju, imam sve informacije, vrlo gledaju u Americi i ne želim da ništa što ja izjavim bude zloupotrebljeno protiv mene da mi napravi bilo kakva vrsta problema, jer već dovoljno imamo protivnika koji koriste različite mehanizme i sabotaže i svega, ali oni ne znaju da su suprotni u koštac. Možda oni imaju jaču artiljeriju, ali ja sam bolji koji sudeći. Ja ću uvek jaču. Kolege čekaju, avion čeka, stalno gledamo sad da ne zakasnite. Pa sad moramo da stignemo na vreme gate. Ja želim da pozdravim sve moje kolege, sve vas koji ste došli da me ispratite. To je bila moja želja.